Rekli smo na početku da okrug nema krizni štab. Međutim, ljude interesuje da ipak znaju kakva je situacija. Zavod za javno zdravlje je na nivou okruga, tako da informacije iz svih gradova i svih opština bi trebalo češće da izlaze u javnost. S obzirom da je uvedeno vanredno stanje na teritoriji Republike, okružni štab za vanredne situacije automatski gubi svoju svrhu, jer kao što je sam naziv glasi, okružni štab za vanredne situacije je u određenim situacijama kada se dešavaju bilo kakve nesreće ili katastrofe na teritoriji Republike. S obzirom da postoji krizni štab koji je pri lokalnim upravama, oni su sada direktna veza sa vladom Republike Srbije i oni znači imaju svu moć odlučivanja, delegiranja, kao što i već izveštavate i znate. Što se tiče okruga i saradnje sa institucijama kao što su Zavod za javno zdravlje, Opšta bolnica, Pirot, apsolutno postoji, da kažem, uobičajena saradnja kao što je i uvek imam sa njima, tako da ja sporadično dobijam informacije o tome koliko je zaraženih na teritoriji, naravno u izolaciji pratimo izveštavanju 15 časova na RTS-u kad dobijemo tačan broj koliko je naših građana koji su u ovom trenutku pozitivni na koronavirus. Ja mogu da kažem samo da te čujem povremeno da doktorka Radmila Zec ima veoma veliki pritisak samim tim što mora da napravi sve one kontakte koji su bili i sa zaraženim osobama. Naravno, sve to u saradnji sa Republičkom sanitarnom inspekcijom se na uredan način dostavljaju rešenje o izolaciji, koja je sada na 28 dana, kao što znate, povećana sa 14 na 28 dana. I u ovom trenutku mogu samo da apelujem na građane da ostanu kod svojih kuća, jer ovo je prelomni trenutak, mislim, ova nedelja i sledeća kada struka, bar tako kaže, i sa direktorom opšte bolnice i sa direktorom doma zdravlja i sa na kraju sa direktorom Zavoda za javno zdravlje kada sam kontaktirala, ova i sledeća nedelja su presudne za jednostavno za držanje pod kontrolom virusa, s obzirom da je to sada onaj pik kada se dostiže veoma velika infekcija, a ja koliko sam malo previdela kad sam se vraćala sa posla, u gradu ima prilično ljudi, jesto oni sa na određenom rastojanju se kreću, imaju maske, rukavice, međutim svaka frekvencija i svako kretanje podiže mogućnost za unošenje zaraze u svoje domove. Tako da još jednom apelujem da se ostane kod svojih kuća s obzirom da su nam ovaj sledeća nedelja, kako struka kaže, izuzetno kritične.